U kabinetu smo, ministre Magle, pričamo o potencijalnoj energetskoj krizi. Narod zanima, ministre, da li će svega biti dovoljno? Da, videli ste i limun nije otrovan, u kori je samo pronađena. Stanje energetike, da se vratimo na to. Pa to nije moj fah sektor, ja sam više, da kažem, prosvetno. Gojko, ajde molim te, sedi. Ali, sedi molim te. Dobar dan, Gojko. Gojko Magla, on je ekspert u našoj vladi i između ostalog za energetska pitanja. Interesuje Dadu energetsko stanje u zemlji povodom Ugljenik, zbog poplava i Banatski dvor. A, bod dvor. Pa da, pa da. Puno, puno dve trećine, tri petine, da kažem, je on prepun, razumeš. Jer je to komprimirani gas. Da. On je ukapljen i on je nevidljiv. Kao takav je on nevidljiv. Ali zato je baš narod, razumeš, jer on je, kad je na vrhu gore, on duva i nevidljiv vetar njega malo, ali on je, znači, minus, ako ne bude, to će biti dva meseca sigurno jako, dobro, ako ne bude minus. Može narod da, dobro. Svaka ti čast. Samo da vidim kako ste bili u Africi. Kako znao Kogasa, ja se izvijem, kako znao Kogasa i posle neki kažu da je zato što je rođak, zato je ekspert. Dok ste vi bili u Africi ove dve, tri nedelje, tako je, dve. Ovde su se desile neke stvari i nadam se da ste obavešteni. Rusi su zavrnuli 30% isporuke gasa nama. Zbog neizmirenih obaveza. Ajde, da, nemoj pričati. Pa smo pa rato upravili, moja majka iskisnula. Ne, to je prava vest, ja vam kažem, znači 30% ukinuto isporuke gasa Srbiji zbog neizmirenih obaveza. Kako, gasa? Je to isti normalno? Ne, najozbiljnije vam kažem, mislim. E, pa sad ćemo da vidimo. E sad, polako sad, samo polako. Šta? Ako si me Dado prešao, ovo će ti biti zadnji intervju. Ma nije, mislim. Daj mi, uspostavi mi vezu sa Rusijom. Sad zovete Rusiju. Imamo direktno u programu poziv za... Halo? Halo? Serbija? Ti je to takoj? Davaj do svidanja, to takoj, davaj do svidanja, gdje je to takoj, davaj do... Halo? Halo? Šta je bilo? Ha? Prekinuli, šta se... prekinuli vezu. Pa šta sada? Šta sada? E sad ćemo da vidimo. E sad ćemo da vidimo drugu stranu medalje. E dosta sam ja i moja majka kisnula zarad za čega. E sad ćemo da vidimo drugu stranu. Daj, uzmi olovku i piši. Drugu paradu pravimo. Svi rodovi. Svi rodovi. Ma dajte, molim vas, ministre, ne broj možemo sad... Broj jedan pozvan Obama. Aba. Obama. Obama. Dva, kapetan Amerika. Tri, neka dođe Hulk zeleni. Četiri, stavi Thor sa onim što je... Nemoj, on je švezeren, šta se... Da, stavi Spiderman. Peter Parker mali, ako će nek dođe. Samo piše. Batman ima para. Batman ima para, može i Batman. Dajte, ne možemo organizovati paradu sad za zbog... Tek tako. Ja ne mogu, koji sam 7 godina u vladi u samom vrhu vlasti. I šta ćete sad ja ne mogu, nazvati? Koji na doručak sam išao, ja ne mogu. Uspostavi mi vezu, spoji mi Ameriku. Sad ćemo da vidimo ko šta može. Sad ćemo da vidimo. Hello. Hello. I just call to say how love you and three frosty married babies how to read. I just come... Halo. Halo. Ugasi slobodno. Prijatno. Uspostavi mi vezu sa Amerikom. Prekinula se. Prijatno studio. Doviđenja.